É, o Uber Schumer deu uma caixa. Menino, isso vem a caixa, ó. É, o Zé, que foca a mãe manager. Menino, isso vem a caixa, aqui, pé. Oi. Oi, você. É, o Zé. Vê, por causa de drugo strano. É, ó. Izlizu se tu sa strane. Metli smo drugi novi. E sad idemo da podmazujemo kombaj. Evo ga, krećemo. Mora menadžer malo da predrži. Danas je ponedeljak. Svetac je, ne radi se. Mora da podmažemo kombaj da bude spreman za sutra. Ima da radimo sutra. Da klasimo. Vlaga je spala. Nema vlage. 12.13. 12.13 vlaga. Nema više ljudi. I šta vi kažete ovako? Za te zmajeve i te klasove. Koji bolje ide? Idu naši zmajevi još. Staro je to, ali ide. Zmaj, zmaj. Zmaj, zmaj. Evo, Ljubo Šugar kaže. Šta sad ovaj neće da ide? Pa ide. Jel ide, ne ide? Pa ide. Ha? Ide. Ne vidim. A, nešto koči, jebem ti. Šta koči kroz cevo, jebem ti, to kineska, ma šta je. Platio se me dobro, ne znam šta se dešava. A nije kineska, kineska. Gde je kineska? Diklamit. To je to. Idemo sad dalje, evo motor viš duva, treba malo da se opere, vi. Kaži. E sad. Treba da... Uzimo. Sad slamotri si treba. Sada treba samo tako, jebem ti. Ko će sad uđi unutra? Sad mora da metemo ovo. Bacimo ovo da se ne žulji. Vidite. Ovo da se ne žulji. I sad da podmažemo slamatric. Sad treba Ljubo Šumar da se zavuče, menadžer kaže ne može, a ja debo. Jeste se zavuči ja? Ma mogu ja, ja moram njega presvučem. Ajde, idem ja unutra da vidim. Šta kaže? Ti moći? Neću. A, može, može. Još može stare čiče da radi. Ha? A, ovo mi najgore.
Jebepti! Evo ga ide. Ide, ide. Evo prvi. Se vidi? Vidi se. Se vidi se tvoja ruka samo. Tvoja ruka kako. Evo ga, prvi je gotovo. Drugi sad. Mali, nema ih. Nema nikog da pomogne sad, nema. Treba se zavučeš tamo nešto. Ja bi, ali bi ti morao da snimaš. Kako će onda izađe odavde? Izvučite me. Evo za noge, uvati ovako i vuče. Rusom. Pa da, da. Imaš jedan. Evo još jedan da podmaže i onda prelazi na ove. A pre toga mora da izađe da bi podmazao te. Aaaa! Gotovo? Gotovo! Ajmo mali! Aaaa, mog te jebu! Aaaa, mali! Aaaa! Pazi, pazi glavu! Aaaa, Aaaa, Ljubo Šumar da vam kaže! To treba da se namesti odande, ide crevo ono dekalamić, tu ima veliko, pa izađe tu da sa strane, ono. Ne mogu sa strane. Probao sam pa ne mogu. Ako vi mislite nešto bolje... Ima debele ruke, nema. Lajkujte tamo. I kažete kako bi bilo bolje. Evo vi ste riva. I ono je elektronsko nešto. Evo. Ovde. Tu je servis. Da. Vidit ćemo. Dekalamit. I šta vi kažete ovako? Se to vrše, se ne vrše, ali ide, a ne ide. Mi vidimo, mi radimo polako je sad. Šta će biti, kako će biti, ne znamo. Podmazuje se kombajn. Podmazuje se. Evo. Steriva. Sad idemo dalje. Idemo dalje. E sad. Ljuba Šumar kaže. Ljuba Šumar kaže. Čekaj. Uuu, prašina, bo. Pazi tamo, no. Neće. Čekaj. E, sad neće. Ljuba Šumar kaže, daj merdine, stani. Evo idemo po merdivine. Idemo po merdivine, Ljubo Šumar kaže. Evo ću merdivine. Daj me tu. Ljubo Šumar kaže. Palio sam ruku bre, gledaj. Daj me džip, džip, džip. Ja udarim ruku i jaaa.
Udario je ruku mali. Ljubo Šumar, kaže. Ovaj klip će trajati 15 minuta. Možda vidite koga zanima, ko ne zna gdje treba da se podmaže. Ljubo Šumar će da vam kaže gdje treba. Ljubo Šumar će nam kaže sve. A zato se subscribeujte na kanal. Zašto možda naučite svakojake poslove preko ovih snimka. Zato Ljubo Šumar kaže. To... Nešto teško išlo. Sad čekaj. Pokažemo gdje podmazuješ. A ovaj se drma. Drug. Zvuči. Evo, drugi. E, sad ovako. Dobre. Neće moći ovdje da ga digne. Moći će, gledaj sad. Moći će. Moći. A? Viš da može. Dobro. A, mali. Dosta vode. E, sad ovako. Idemo ovaj. Ovdje. Bolje da nemate kombaj. A ovo sekiracija samo. Dule. Ovo ništa. Menadžer. Da. Ne. Ja sam podmazivao kombajn. Nego sad smo krenuli da snimamo redovno i aktivno. Aktivno i... Sad ne mogu. Sad moram da snimim svaki detalj. Da. Panovi budu upućeni u to. Teško ide, nešto dalje. Ma ide dobro. Nešto ga guši, sad ćemo vidjeti. A možda se zapušalo to? A? Sad ćemo vidjeti. Daj vode na lanac. Na lanac, evo. Može ti ovako stavljati na lanac. Kao što on radi. Može samo poboljša. Situacija ne može da je pogorša. Ide bre. A? Ide. Teško ide. Ide, gdje onaj? Ja. Što mi teško išlo? A, da se isporadio. Pa jebem ti kombaj ti jebem. Sada to je išlo lakše, sad nešto mi teško ide, ne znam šta je. Se nakupio džubreta, ne znam šta je. To. Ljudi, prekinulo se. Bilo mi je podešavanje na internu memoriju. Napunili se podaci, sad imamo preko... Memorijske kartice. E sad palimo kombaj, dižemo keder, njega podmazivamo. Sad ćemo da palimo kombaj. Dižemo keder, podmazivamo keder. E, čekaj merde mi da sklonim sa ovog kajša. Merde mi ja. Pa sa kajša.
Ajde, ajde. Pregazio de kalamit. Pregazio si ovo. Iskrivio si ga. Pogledaj kakav je. Evo, iskrivio je. Iskrivio je de kalamit. O, krv. Proverava da je dobro namestio onaj kajš. Imaćete možda loš zvuk u ovom videu. Zato kad se uključi neka veća mašina, telefon ne može da registruje zvuk i gubi ga. A sredit ćemo to, rekao sam u nekoliko klipova. Strpite se malo. Opalite subscribe i taman bit će sve gotovo. Ne znam, ostavlja stvari, tek tako, bacaj! Pa ideš ti kao ovdje kipu, samo da vidim. Pazi ruke! Pazi ruke! Thank you.
Pa daj da ga podmažemo, da završimo ovo. Da ga podmažemo. Ajde. Evo, podmazuje se header. E, sad obratite pažnju kakav je dole. Evo, detaljniji pregled malo. Evo, dule stjab ovaj. Pregazio ga kombajnom, videli ste sami u snimku. Ali radi, sad radi bolje nego što je radio. E, moj dule. Sada pokre živo. On samo zipa, zipa, tera. Koji treba? Burgije. Evo ga tarup. Četiri tarupa. Za četiri vrste. Ljubo Šumar danas udrio je prste. Jo, ba, sad sam se izmrzao. Ko svinja. Zgradova. Au. A gdje je džip bolestan? Džip nam bolestan. Aaaa. Nema više vazelina. Aaaa. E, jebem ti. A ja, Ljuba Šuma, isprljate kao mi što menadžer zaboravio. Da. Aaaa. Borio tamo traga se, sve smo pokrijali. I to je to, ljudi, evo vidite, isprljali smo koliko smo isprljali. Vidjet će da radi. Imamo još one tri mazalice da podmažemo. Ja imam 3% baterije. Još 1% i gasite telefon. Pa na brzinu da vam kažemo, sprekinu ovaj klip. I to je to, ljudi. Vidimo se u sljedećeg klipa, lajkujte. Subscribeujte se na kanal. Na kanal. Delite. Što više nas ima. Podržite nas. I to je to. Vidimo se, uživajte u klipovima. Ajde, čao. Pozdrav.